Hej, dobrodošli u moj Minecraft tutorial. Ovo je epizoda 21. U ovoj epizodi pokažu ću vam kako raditi s rudama. Znate, i pokažu ću vam kako napraviti snow golema. Da, novi golem. U rudama je praktički lako raditi. Te ovako blokove. Ćemo trebati 4. Evo ga. Kada otkopate snijeg, ne ovako, nego ćete trebati ga otkopati lopatom. Dobit ćete 3 ili 4 grude. Ne znam se. Da, loki. Aha. Za 2 snow golema. Tako. Aha, napravit ću ih ja više. Tako. Ti bundeve koje naravno nisam ponio, ako su drugačije izgledale. Evo ga. Mali moj. On štiti mene i on štiti molim te nemoj past u vodu jer to neće to biti ispast dobro. Ne! Hoćeš malo, ha? Hoćeš. Šalim se. Kao okidoki. Nisam rekao to. Nisam mislio. Evo dobro. To su bile grude. Svi bacite klikam miša desnim. Da, desnim. Klikam miša. Baciti zombija. Baciti ovu svinju. I drugo, da, kod se grovat u kravu bacite ga. Molim. Mislim praktično. No, makni se odavde. Što? Hoćeš od mene? Prelijepo gruvati se. Ali, jedna sitnica. Mi smo našli njih, snijeg, to je ja sam našao, snijeg u šumama. Šumama punih snijegom. Ne znam. Hej, sram bilo, alo! Joj, ovdje će mi nestati netko. Ne, ajjo. Ajmo van. Ok. Zadnji put kažem. Van. Bravo. Onaj nije sušao, pa je prošli je poginuo, ovaj je prošlo. Alo, okidoki. Okidoki. Ćemo lov na krave. Lov na krave. Ovo, sljedeću epizodi bit će nešto malo luđe i bolje. Pa vam neću reći još. Da, ovaj villager vam odotajno zlato. Ali ne samo to. I još nešto što radi kompas, što sam rekao, nešto crveno kameno. I lazuvit boja. I može se napraviti blok kao i od crvenog kamena koji je došao 1.5 crvenog kamena blok. A i može i blok zlata. Ali, to je tek početak. Gleda se druga epizoda. Gledajte, prezakon. Uhvatili su zombija na djelu. To jest, uhvatili smo snow golema na djelu. Ajmo! Iron golem
Nemo sam poskakati. Bravo, ajde, bravo. Bravo. Ali to je 22. epizoda, u 23. će biti nešto puno bolje. Pa zato ja čekam. Sad ću snimiti oba dvije epizode, pa zato moram se vratiti brzo kući.